Opa, stvarno samo meša, meša, to! Pleši, pleši, puca, puca. Čuvam. Ne, ne, ali top, stvarno, momci. To je tvoj kimono. Tako je, da, to je kimono. I ti ne bi bio ti kad me ne bi iznenadio sa nečim. Ja sam planirala neki udarce. Ja sam teo nešto drugo, ali sam provalio da to možda nije za žene. Iskreno. Dobro. S nekim špagama, jer se znači razlika između muške i ženske špage je što je muška ovo, da. A ženska je ovo. Da. Da li možeš držiš jednu žensku špagu na dve stolice? Ajde, može. On to je tvoj brat? To je moj rođeni brat, da. On će mi pomoći. Pomoći da je rođen, ne bi bio ovde. Da se, okay. Da se ne bih razbila na kraju. Izvinjam se, zbog ove glupe fore. Okay. Pod, puci ovako. Jel može? Ajoj, au, brate, mili! Preseče me! Bravo, bravo, bravo se. Ko ti deluje ovako od ovih ovde momaka? Najspremnije. Najspremniji i Emir, i Boža, i Coja, i Jackson. Gde? Ajde da ne bih ja sad ovako prozivala nekog ko je zainteresovan na njih da izaći. Ajde, sve neko. Mislim, mogu i svi. A šta ćeš da radiš? Ajde, dođi. Ajde nešto dođi, da probate. Dođi. Ja ti skine nogom plaćicu. Ne. Hoće ti prvo da držiš. Ja ću da vam držim, pošto sam ja. Ajde. Šta treba da radimo? Ajde za početak neki kao osnovni udarac, nešto lagano. Dođe Emir s ove strane. Ajde, to ćeš znati sigurno. Čekaj, treba skloniti stolice, da ti ne smetaju više. Pa eto, čisto da nam ne kvare kadar. Čekaj, malo da se neko ne povredi, ipak. Ja sam karate do četvog pojasa, do crvenog sam. Dođe s ove strane. Da, ono... Stani, odi, šta radiš? Šta radiš ti sad? Pa evo, radit ću nešto da on proba. Ajde, ja ću izvesti celu tu kao kombinaciju. Pa onda ću njemu dati samo početak. Dođi, Emir, s ove strane da gledaš. Hoćem. Banda li sve vreme? Ubrat. Doslovno. E, ali za tebe. Ja sam zeleni pojas, ne mogu ništa. Ajde, šta je sljedeće? Ali za njega, evo, samo ovaj deo. Znači, ako si trenirao, vjerojatno znaš osnovni udarac. Pa ako budeš znao... Da povežeš se. Možeš. Šta si ti trenirao tekvondo? Što si ti trenirao? Slagao si. Dobro, ajde vidim, ajde. Ali nije ovo, ovo je tekvondo, ja mislim. Pa, naravno da jeste. Šta sad znači? To je to sve slično. Hoćeš da... Okreni na zadnje. Da, je li ovo? A? Na to. Možda mu bolje levo. To? Skoči ovo sable noge. Čekaj, ajde. Daj s druge, ja sam ljevak čovječ. Ajde. I kako ti tiš mi sad okrenu to, evo? Ne brinj se ništa. Udari... Ajde još koji, ajde još koji. Ajde, bravo! Bravo! Ajde, ajde, reš, ajde, top! Ovo je atletinija. Ajde. Šta je to? Sad ću da viš. Gledaj sad ovo. Bagi cepe. Malo je kliza, podvaljno neću leteti. Ajde. Šta ćemo? Ajde, bundle, dupli i... I ton. No, ton, bolje. Šta pričaju ovi ljudi, ja nemam pojma. Neki bundle, dupli, gandal. To su naše šifre. Ajde. Viš. Ajde, Emire! Ajde, Emire! Ajde još jednom i reši. Možeš malo slovo. Ajde, slovo možeš. Znači, isto ono malo pre što si radio. Jedan. To je dupli. Ja. E sad ne znam da li znaš ovaj izokret ili trebam te učiti. Ajde, probaj. Znači, ideš polako s ovom nogom ovde i onda skačeš. Eto, malo teže. Teže. Ali što, lemonog, je sve kontra vidi. Jest izgleda. Evo jedna laka. Mislim, možda će ti ovo biti lakše. Doli je zadnji kružnji. Znači, jedan i dva. Ajde, ajde, ajde! Probaj. Znači, karate si ga digao. Karate kid, vidi. Ajde, kung fu. To. I, dobro si. Samo spusti nogu napred i kad padne noga napred, onda udari. Ti se baci pa pogledaj. Ej, brate, čekaj. Aj, polako, pa da nisu te helanke, od farmer šuze, možda bi i mogao. Pa jes, možda bi i mogao. Pa, vrate, ali to moda diktira. Možda se skine, jel? Pa, što se mene tiče, može. Sigurno imaš ispod neki sportski beš. Ajde, jel sme on, možda izdrži jedan tvoj udarac? Ajde, probaj. Ajde, probaj se. Ajde, da im koga si par. Neće, pa ne, pa sad pozdrav. Brutalno prema, a da drži. A, što? Evo, ovde stani ovako, lepo. Brutalno prema. I hoće što ili da ti skida nogom flašicu s glave? Dobre. Bolje to, pa normalno. Ja mislim da ovo gore, ali... Ozbiljno, znači da me odneseš tamo nek. Znam sad me, znam stresnijem sad. Čekaj, ja stojim gitaru, pusti to. Vadiću ti to. Napadnije ti kao... Pa ja, najbolje... Ne, ne, neka ga, neka ona kontroliše, ajde. Udaraj, sestro. Ajde, evo idem nekom srednjom snagom. Ajde. Srednjom snagom, nemoj srednjom snagom. Sve znaju. Ozbiljno, brate. Ozbiljno, brate. Nisam ga mrnula. Pa viš da je od trening karatista. Ajde, jače. Ajde, ću prvom prvom. Ne moš jače, jel?
Ajde, ću probati da guram prednje. Nemoš jače, jel? Bravo, dobro. Ajde, šeće. A što najjače? Nije najjače. Hoćeš da te jurim? Šta ćeš? Hoćeš da te jurim jednom nogom da bežeš? No. Jer smeti još nešto ili je to to? Koliko god. O, sparing. Ajde. Bež. Šta će ja sparing? Šta kažeš, hoćeš sparing? Da. Iza svoji ne smetaš. Jesi ozbiljan? Al, ring, brate, moram, ono, znaš da se... Hoćeš lagani sparing, nećemo se udaramo al... sparing. Čisto ono kao. O, kakvi? Ne sve, dobro, ne sve. Ajde, okej, razmislit ću do kraja. Ajde. Nema veze. Ej, Saro, pravi aplauz za Saro, molim vas. Saro, svaka čast. Bravo, bravo.